A mi sada nastavljamo dalje, malo smo više vremena posvetili pesmi, ali nekako smo joj zaboravili u ovim godinama koje su pandemijske iza nas, ali sada nastavljamo dalje. Imam da vam poručim jednu stvar. Ako poznajete neku Milicu Jovanović, recite da nam se javi. A zašto? Reći će nam Ivana Rajinac, organizator. Dobro jutro i dobrodošli, dobar dan u stvari. Dobar dan, tako je, poštovanje. Šta ćemo reći Milici kada se javi? Pozivamo da zajedno oborimo Guinnessov rekord. Jel da? Tako je. Naime, još jedna lepa akcija naše kompanije, ovaj put obaranje Guinnessovog rekorda. Mislim da vaši gledalci ne znaju, ali ovo je nova informacija. U subotu je u Tokiju oboren rekord kada se na jednom mestu okupio najveći broj ljudi sa istim imenom i prezimenom. Dobro. I tako, mi sada hoćemo da oborimo njihov rekord. Tako je, mi smo došli na ideju da evo pokušamo da... Nama je potrebno zapravo 180 devojčica, devojaka, žena sa imenom Milica Jovanović, jer prema statistici Milica je najčešće ime u Srbiji, a Jovanović je najčešće prezime. Tako da mi pozivamo eto, sve Milice Jovanović da nam se prijave. Mogu nas naravno potražiti putem naših društvenih mreža, odnosno Facebook stranice i Instagrama, ili ako žele da se prijave putem mail adrese, naša koleginica Maja Guzijan će biti zadužena za prijave. Evo ja ću reći da je mail adresa maja.guzijan.cpg@gmail.com. Nadamo se da su svi oni koji možda poznaju neku Milicu Jovanović ili možda baš i neka Milica Jovanović ovo čula i da će vam se javiti. Ali zanimljivo je da je pre oborenog rekorda u Tokiju rekord bio, odnosno držale su ga 164 žene sa istim imenom i prezimenom Martha Stewart. Tako je. Mogla bi Srbija da sada obori ovaj novo nastali rekord i da se zajedno pohvalimo da smo uspeli da okupimo toliki broj Milice Jovanović. Verujem da će se to i desiti, da, zapravo. Prijave, prijave stvarno lepo idu i svako od nas. Do kada je rok? Negde do polovine decembra, svi će biti naravno informisani. Dok se ne prikupimo. Tako je, dok se ne prikupimo. Dakle, mi tražimo 180, a sve što je preko biće odlično. To je naravno još bolje da postavimo višu lestvicu. Hvala vam što ste predstavili ovu jako zanimljivu i lepu ideju o našim gledalcima i da ćemo uspeti da se čujemo i da vidimo kakvi su rezultati. Hvala vam. Hvala vam još jednom.